Dobar dan, gledajte emisiju ni pet ni šest. Danas je sedmi dan koliko cela Srbija i šire traže malu Danku. Prvi put je aktiviran jedan sistem za koji već sedmi dan nismo 100% sigurni koliko toga nam je dobrog doneo. Do sada smo ocenjivali medijsku hajku, medijski pritisak kada je u pitanju ovakva ili slična situacija, a sada kao da se to negde legalizovalo i negde postavljamo i sami sebi pitanje šta mi imamo od toga što cela Srbija i mnogo šire zna kako mala Danka izgleda. Možda je neobičan slučaj, ali možda i ovo maksimum koji ovaj sistem može da proizvede. Kao što su pre jedno 8-9 meseci svi u Srbiji bili psiholozi, danas su svi kriminolozi i svi se negde bave i znaju gde je to dete nestalo. Sa nama je policijski inspektor Dimitrije Milutinović. Poštovanje, inspektore, hvala vam puno što učestvujete u ovoj emisiji. Hvala i vama. Koliko vam je pomoglo to što postoje mreže, pa na mrežama imate vest, pa ispod vesti imate komentare, pa su zaustavljeni programi, pa je svuda prikazana fotografija male Danke i šta je imala na sebi i to što svi znamo, čini nam se svaki detalj u ovoj istrazi? Pa ja sam evo do pre jednog godine i po dana bio u aktivnoj službi, sada sam u penziji, ali taj neki crv profesionalizma koji vas stalno je u vama i vuče vas. Prateći sva ova dešavanja preko društvenih mreža, preko informacija do kojih možemo doći na takav način, verujte da deluju jako zbunjujuće. Čak i vama? Pa verujte da deluju svima. Svima koji su u ovoj profesiji. A porodica? Normalno je da ne možemo biti upoznati sa podacima sa kojima barataju naše kolege koje rade na konkretnom slučaju. I nije ni dobro da znamo i da raspolažemo sa svim tim informacijama. Iz prostog razloga što kad god se desi ovako neki slučaj, vi ste sami napomenuli pre izvesnog vremena i Ridmikar, i Dubonu, i Malo Orašje, tada su isplivali raznorazni stručnjaci za sve i svašta. I za terorizam, i boru protiv terorizma, i ne znam više čega. Ljudi koji su bili pojedini od njih u strukturama u kojima sam i ja radio, ono uslovno rečeno do juče, koji možda za taj svoj neki radni vek nisu imali nikakve rezultate, koji su najureni ili napustili službu, sada na neki volšeban način postaju stručnjaci veći od ljudi koji su decenijama u toj materiji. Hajde pričat ćemo šta to znači konkretno. Šta to znači kada neko kaže poligraf, odbio poligraf, pao na poligrafu, ko je taj ko to radi, zašto mi to toliko pratimo? Mnogo mi je drago što je danas sa nama profesorka dr. Kamila Avličković. Hvala vam puno što učestvujete u ovoj emisiji. Kakav je vaš utisak kada pogledate i ceo sistem Pronađim i kada pogledate ovo što se dešava na mrežama, a ovo je u poslednjih 8-9-10 meseci non-stop sve se vrti oko dece? Hvala vama na pozivu i ako dopustite samo, eto, to će uzeti 30 sekundi da kažem zašto sam ja došla. Prepoznajem vas koji ste me nekada zvali, evo i novinarka sa KCN televizije, gde smo mi 10 godina ranije govorili o prodaji dece, o svim podacima iz sveta. Suprugov, otac sudija nam je davao podatke upravo na toj televiziji dok nije bila kupljena. A moram da kažem i odmah vam odgovaram na pitanje. Zašto sam ja, naravno, prihvatila sam zbog vaše lične dobrote i zbog dobrote ovih ljudi, ali zašto sam još došla na ovu televiziju? Zato što me je časopis Kurir 2021. godine prozvao korona bitangom, evo samo da vide ljudi. I ja se naravno sudim, oni to jednom rekavši da ja nemam nikakve veze sa psihopatologijom, sa medicinom, iako sam ja bila predsednik Svetskog kongresa za psihopatologiju 2015. Znači, to su neuki ljudi, ali eto, do dana današnjeg, evo mog sa, i odmah ću vam odgovoriti, evo ja kao predsednik 2015. gde smo imali 17 zemalja, Francuzi su me bili preporučeni.
Zašto to kažem? Tobože nije mi nikad stigla presuda, bio je jedan policijski indikator koji je to odradio da ja i ne dobijem i tako dalje. I ja se i dalje sudim sa njima i sudiću se do kraja zbog povrede časti i ugleda jednog naučnika. Ja bih rekla više stvaraoc, eto, jer ja sam stvaraoc neki. Nije to samo nauka, ima tu i mnogo drugih stvari, umetnost i društvena aktivnost. I još to da kažem, eto, svako svog konja hvalim, moram, to mi je uvod. Jako mi je drago, moram da se pohvalim, sa čitavog Balkana su me predložili, znači Bosna, Makedonija, naravno Srpska Bosna, Bosna koja nije Srpska, Makedonija, Slovenija, Hrvatska. Predložili su me za eksperta za veštačenje u Ujedinjenim nacijama i daj Bože da to prođe. Ja ću onda biti veštak upravo za socijalne centre i za otimanje dece po sistemu Barne-Verneta svuda u svetu, a posebno na Balkanu. Eto, to mi je čast. Znači, dobila sam neku gratifikaciju od nekoga, ajde, neke i bez Srbije, hvala vam. E, sada, na ovo vaše pitanje, evo kako bih ja rekla, da nešto razjasnimo. Dobro ste počeli, sad su svi psiholozi, svi su psihijatri, svi su kriminolozi. Pokazalo se ipak jedna velika solidarnost naših ljudi i to je dobro. To je dobro što se pokazalo. Ovaj sistem radi pa radi, u redu, to je tehnika, ali pokazala se velika empatija naroda i kad su moji porodici, devojčicu sa Kosova, Ljubicu oteli iz političkih razloga, i tada nas je taj običan svet, narod, taj siromašan svet, najobičniji svet podržao. Većina nas je podržala u Srbiji i van Srbije. I sad se pokazala velika solidarnost i to je jako dobro što su ljudi uključeni, to je sad savez duša. Savez duša. On je jako bitan, ali to je ta psihološka strana koja je pozitivna. Međutim, ima naravno mnogo nestručnih stvari i mnogo priča koje, eto, ti nadri sad stručnjaci svi pričaju. Pa mogu ja da nabrejam, a vi da... Evo, ja ću vam reći, recimo, da objasnim najjednostavniju stvar. Kad je reč o poligrafu, odnosno galvanskom refleksu, kako se to nekad zvalo, ali nije samo galvanski refleks, imate danas. Znači, ono što mi merimo, kateholaminska reakcija, to znači ubrzan rad srca, disanja, znojenje, dizanje pritiska, sve to zajedno ide. Jel? Kad je reč o tome, u Francuskoj, u kojoj sam se ja dugo vremena školovala, mislim, kao Srpkinja, i uvek sam to isticala da sam iz naroda Nikole Tesle i zato je valjda tako i išlo dobro. U Francuskoj i u Švajcarskoj je zabranjen poligraf. Zašto? Zato što su zloupotrebe ogromne, ne samo zato što on ništa na sudu, evo ga, moj suprug je došao baš da čuje, jer on je bio zgranut da se to kod nas uopšte koristi, on je iz porodice sudija. I rekao je, pa zar kod vas to koriste? Pa rekao, to je u Srbiji sada aditiv, sredstvo dopune, jel? Sem kad političari tako brane neke svoje krugove mafijaške, pa onda kažu prošao je poligraf. Ali rekao, on se smeje, naravno. A rekao, to je neki aditiv. Pa ne može da bude ni aditiv. Upravo Švajcarci i Francuzi su zbog ogromnih zloupotreba zabranili, ali ja ću vam sad reći psihološki, naučno, zašto je to, u stvari psihijatrijski. Vidite, kategorija najgorih ubica su ili hladna schizofrenija, koju je opisao još Minkovski 30. godina prošloga veka, ili su to epileptoidne psihopate i jedna vrsta psihopatije, te najgore, gde baš ceo karakter psihopatski nije, znači, samo crta, nego je ceo karakter. I nije sociopatija, nego je prava psihopatija, to je razlika. Ti ljudi, prvo, nemaju superego, znači nisu stvorili savest do 6. godine života. To je potka emotivna za superego, za savest, za emocije. Do 6. 7. godine života je te skadar nabojan i posle ide inteligencija. Oni nemaju emocije. Oni nemaju emotivne reakcije. Vi jednog okorelog serijskog ubicu da stavite na proveru emocija, to je besmisleno, on nema emocije. Šta merite? Šta merite? Ne dobijate ništa. Ali s druge strane, onaj ko ne bi počinio zločin, recimo da je afektivna psihoza, imaju strašne emocije. To vam je isto kao sa smrtnom kaznom protiv koje sam ja uvek bila, a ja sam uvek govorila zašto sam protiv smrtne kazne. Zato što ona je pre svega divljaštvo. Izvođenje javno smrtne kazne je uvek divljaštvo, ali recimo da je ona imala neke svoje razloge zbog čega je uvedena i tako dalje. Onaj ko je pravi ubica, taj se ne boji izvođenja smrtne kazne, on u tome uživa. Onaj ko ne bi ubio, taj je zastrašen.
Znači, šta vi postižete time? Vi time postižete da one nevine, emotivne, afektivne bolesne, imate psihoze afektivne, ja sam s njima ceo život radila, to su ljudi bolesni, ali imaju emocije. Na njih to užasne. I može da stvori užasan traumatizam, kao što sam opisala u ovoj knjizi, što su radili ovih nekoliko godina, crna psihijatrija i crne dijagnoze, sam donela da to pokažem. Sad spremam francusko i englesko izdanje, ovo traže baš ovaj... sad u celom svetu, ali drago mi je mnogo Srba i mnogo iz Hrvatske i Slovenije mi traže knjigu. Vidite, traumatizam, program traumatizma koji rade, kasnije ću reći po pitanju ovog slučajeva, šta ja lično imam osjećaj, da se reću samo osjećaj. Da se desi. Ali da završimo ovo. Znači, poligraf ne može ne samo da bude sredstvo dokaza, nego je on kontraindikovano sredstvo za bilo kakvu upotrebu, jer su zloupotrebe strašne i zato je u ozbiljnim zemljama gde postoje ozbiljni kriminolozi, kakve smo mi nekada imali, uvek pomenem Zlatka Nikolića, mog drago prijatelja koji je to čudom preminuo u toku COVID-a, iako nije bio bolestan. Znači, stavljam tri tačke. Znači, u takvim zemljama je poligrafsko testiranje zabranjeno. To su Švajcarska i Francuska. Onda... I sa, u Americi se koristi iz raznih komercijalnih razloga i zabave. Tamo je društvo zabave. Jel? Ti znaš, Guy Debord, društvo zabave. Ali ovo samo da još poentiram. Znači, program traumatizma, kada je strašan, on uplaši one koji nisu ni skloni pravom zločinu. Oni koji su skloni pravom zločinu nemaju emocije ili ih imaju jako reducirane i vi ništa ne možete tu izmeriti. Znači, vi poligrafom ne samo što ne možete da dokažete, nego možete da zastrašite i da upropastite one koji su nevini, pa da ne daj Bože još i osudite. Zato to treba zabraniti. Evo ovako, sa nama je Jugoslav Petrušić. Dobar dan i vama i dobrodošli. Hvala vam što učestvujete u ovoj emisiji. Sigurno sam da imate, ja ne znam do kog nivoa je nagađanje, od kog nivoa, evo i Mladen Radulović je danas sa nama, ima sve informacije sa terena. Dakle, najnovija informacija, stigao je bagir i svi mi stigao je bagir. I onda cela nacija, a šta će im bagir? Pa onda, ne znam, pomene se kanal, pa cela nacija kanal. Dajte nam, pojasnite nam prvo kolike su šanse da dete od dve godine bude u tom krugu. Ja ću ovako malo prvo da im kažem da živim u 2024. godini, da ja nisam majmun. Kad im bude bilo potrebno... Ja moram tako da se izrazim. Kad se radi o jednom detetu, kad se radi o nečemu što je jako ozbiljno u ovoj zemlji, gde su ljudski životi u pitanju, a gde radi jedna institucija kao što je Srbija i ima najbolje policajce koji mogu da dođu do adekvatnih pokazatelja i nečega što treba da spasi jedan ljudski život, a da ne ugrozi stotine hiljada žena u ovoj zemlji koje plaču u kući, gledaju i saosećaju se sa tim detetom, oni dovode u situaciju osjećaj jedne čitave nacije sa načinom gde opstruišu u prvom redu. Operativna lica ili operativnu tehniku ili operativni sistem jedne zemlje gde mu nije potrebno da niko ništa izmišlja da bi dao tom sistemu, pa po tom sistemu sada rade. Ovaj čovjek je učio školu... Ovaj čovjek, izvinite, molim vas, stvarno se izvinjam. Gospodin je bio profesionalan čitav život, njemu nije potrebno da mu Jugoslav izmisli neki sistem gde će on po tom sistemu da traži nekoga. Mi smo svi profesionalci koji smo se bavili tim poslom. Gde je moj najveći problem ovde? Vi tražite rupu u saksiji koja postoji ne znam koliko godina. Desilo što se desilo, znači ja sad još ne pričam o detetu. Ja pričam o događaju. Događaj se desio pre nego što je bilo ko reagovao i bilo šta što se desilo. Izašao u javnost i gotovo. Taj događaj više ne postoji za operativne radnike, za sistem. Ta sistem više ne može da deluje. I ne može da tražite od njega nešto. Vi sad tražite od sistema u Srbiji i od ljudi profesionalaca da pronađu to dete. Čime da ga pronađu? Čime? Što će izaći načelnik policije Milan Novaković i reći da treba da kopaju? Što će izaći Toma Fila da kaže da on zna kako se to desilo? Jedan profesionalac. Ovaj drugi profesionalac. S time što će izaći jedno lice na televiziji i sprdati se i smejati se kako vide dete u jednoj trećoj zemlji. Hoćete da mi kažete da operativni sistem u našoj zemlji je toliko neozbiljno da odmah ne bi ušao sa Austrijancima u kontakti i ne bi uhapsili te osobe? Nego ono treba da gledamo. Pa ne znamo.
Kako ne znamo? Pa ne znamo. Mi sad sve ocenjujemo i procenjujemo. Ovo je... A ko smo mi, da vas pitam nešto, a ko smo mi da procenjujemo ako nemamo ovo sistem? Inspektori, majke, sve znamo, sve brinemo. Ne, dozvolite, ja imam utisak da ste nešto drugo hteli. Operativni sistem jedne zemlje, ko što je Srbija, je ozbiljan sistem, jedan koji je ozbiljno poštovan u čitavom svetu. Nego da smo uhapsili ili zatvorili jedno petoro osoba koje su jednu reč rekla o zločinu. A koji je to zločin? Zločin je nad tim detetom kad sutra bude gledao ove snimke, ako bude nađeno. Zločin je nad tom ženom ako je nevina. Ili je kriva možda. Ili je možda nešto i učinila sa detetom, pa ljudi istražuju. Zločin je u svakom pogledu prema svakoj osobi u ovom društvu, ako ga mi navodimo na činjenicu da je navodno neki čovek sad izmislio nešto i sad mi po tom sistemu funkcionišemo u 2024. godini. I nama su novinari, ja se izvinjavam stvarno novinarima, to nema nikakve veze sa njima, da su oni parametar koji treba da istražuju ovakav jedan zločin, radi se o zločinu, ne radi se o otmici deteta. A vide ste zašto se radi o zločinu. Zbog kompleksne operacije i načina na koji je neko smislio da uplaši čitav srpski narod ili neke druge građane, ne mora da budu ni Srbi, odnosno način na koji je on sproveo čitavu jednu operaciju, radi se o jednom psihološko-terorističkom dejstvu na čitavu društvenu zajednicu. Crna psihijatrija, to je to, to je operacija. Da bi došli sad na činjenicu. Sa detetom, načinom te žene, svega onoga što možda slušamo svi da analiziramo. Najkompetentniji je gospodin ovde koji je 30-40 mila sa tehničke strane. Ja sa one profesionalne strane, kako služi se jedno kidnapovanje, odnosno kako mogu da ga prenesu, stave, donesu tu jedan čovjek. Mislite da je ovo, dakle, da pojasnim gledalci, mislite da je ovo spin i kupovina pažnje i zloupotreba 50, 100, ko zna koliko hiljada žena u Srbiji koje sada plaču i brinu samo za dete i ništa ih drugo ne zanima. Samo da je živa i da je nađu što pre. Da vas pitam, ih nađu to dete, u skorije vreme ga nađu, nebitno, ili mrtvo ili živo ga nađu. I šta smo mi uradili? Gde smo mi doveli tehnički prvo našu policiju? Šta mi treba da tražimo to? Pa šta će nam onda policija? Ne, sad treba shvatiti da, ako dopustite, vi ste dobro postavili pitanje da li je spin. Nije spin, ali ja isto imam utisak da je od početka ovo pokazna vežba i da se testira taj sistem alerta, jel, koji, bože moj, on se testira pa testira. Ali ja bi još nešto rekla. Meni se ne umanjujem uopšte dramu. Nije ovo prva drama, nije ni poslednja, nažalost. Dece, tek ćemo videti koliko je dece oteto na razne načine. A i upravo sam se obradovala kad sam bila novinarka sa KCN televizije gde sam pre 10 godina pričala o toj otetoj deci. Pre nego što su tu televiziju otkupili. Jel? Ali vidite, ovo jeste... znate, Francuzi imaju jedan dobar izraz, ti ćeš to prepoznati, a qui profite le crime. Ko izvlači korist iz svega ovoga? Pored, naravno, tragedije samog deteta. Ja imam osjećaj, ajde, nećemo reći psihijatrijski, psihološki, profesorski, klinički, nego pesnički. Ajde, dete sam pesnika. Ja imam intuiciju da je ovo između ostalog diverzija za mnoge druge stvari. Mi u ovom trenutku imamo kosovski pasoš, imamo Kosovo u Savetu bezbednosti, imamo ne prodaju, nego poklon generalštaba i razne druge probleme. I onda ide cela Srbija koja je dobila zadatak da priča o tom slučaju, što uopšte ne umanjuje tragičnost slučaja. Ali ste vi u pravu, takve se stvari u svetu rade u tišini, pa se ili uradi ili se ne uradi. Ajmo da ovo Mladena da uključimo od početka emisije sa nama i da se vratimo na samo dete. Mladena, evo šta se najviše kritikuje. Ponašanje majke, njena hladnoća, to i svi daju sebi za pravo komentare. Kasnije će inspektor da pročita i tačno kakvi su komentari i kakva je reakcija ljudi na granici. I nije na granici, skoro pa monstruozno. Naravno, kao i drugim slučajima, nažalost, uvek javnost iskristališe jednu osobu koja je po znacima navoda najviše kriva za novo nastalu situaciju koja se dešava. Sad imamo ovaj slučaj nestanka male devojčice. Imali smo, naravno, mnogo takvih slučajeva tokom proteklih godina. Prevladava mišljenje, odnosno svi imaju na vrh jezika kako bi nešto pitali majku, kako bi nešto malo... Ali izlazi ta žena iz kuće, ali ona može da...
ono što je za mene upadljivo i što je velika novost zapravo u ovakvim slučajima jeste činjenica da su primetno odsustvo majke i oca iz same znači, potrage za devojčicom. Naravno, oni na drugi način su uključeni i to znači da su gotovo cijelog dana se nalaze znači, u stanici policije sa inspektorima, operativcima, ali jednostavno javnost nije uspela da dođe do njih. Sve možda jedne rečenice koje su u mediji uspeli da izvuku od same majke, jednostavno njih niko nije praktično ne video. U jednom momentu kad je žena ulazila u policiju, mislim žena, to je devojka 25 godina, kad je dolazila u policiju, mislim da supruga niko zapravo nije ni kontaktirao medija, niko nije uspio da ga uđe s njim zapravo u bilo kakvu interakciju. I to je ono što je za ovaj slučaj specifično i nešto novo što do sada imamo u ovakvim akcijama potrage. A šta je uobičajeno? Dakle, da roditelji šta? Svaki put su roditelji bili na licu mesta. Ako je recimo to veče bilo, roditelji bi bili na licu mesta, na tom mestu nestanka u tom dvorištu, pored dvorišta, sada ih niko nije video. Policija sama tragala za dokazima na licu mesta za eventualnom, znači za eventualnim telom devojčice, srećom, pošto nije pronađena, to je znači kada je živa odvedena ili da je živa i zdrava, ili je živa odvedena s lice mesta ili živa i zdrava. S druge strane, vidimo da tokom poslednjih nekoliko dana bukvalno milioni ljudi opet glume policajce, operativce, naravno ljudi koji su na terenu mnogo više znaju njih i sve to što je nekome nas palo na pamet već je njima i tekako dobro poznato, već su oni i ispitali sve koji su zapravo bili neophodni zapravo da se daju bilo kakve informacije o samom slučaju. Tako da jednostavno narod prati ceo događaj, treba da budemo s te strane spokojni da su jednostavno izmetori sve učinili kako bi došli do svih informacija i zaokružili celu priču i sada je... Jel imaš utisak da je pronađime, izvini što te prekidam, da je pronađime pomogao u ovoj situaciji? Mislim, po meni lično reakcija sistema pronađime je dobra. Međutim, svaki od daljih sljedećih uključivanja akcije pronađime zapravo bit će naravno sa manjim dejstvom jer jednostavno ove, da kažemo, sama po sebi pojava koja je nova u našem društvu, koja je izazvala veliku pažnju na naroda, veliku reakciju i naravno izazvala ljude da sami izađu na ulicu da traže. S druge strane, ponovo apelujem da se taj sistem veoma pažljivo uključuje, da se bira način kad će biti aktiviran, jer, na primjer, ukoliko je potencijalni otmičar poznanik same porodice, ukoliko dete njega poznaje, on pri tom, ako vidi svoje ime po svim televizijama, portalima, može se pročitati da naškodi detetu, tako da apelujem na sve. Mač sa dve oštrice. Naravno, mač sa dve oštrice, da se i tekako ispitaju mehanizmi zapravo samog aktiviranja sistema pronađime srpske verzije Amber Alerta. Nadam se da će devojčica biti živa i zdrava, a to će opet pomoći kod novo nastalih situacija, nažalost će i biti, da će u slučajima nestanka dece opet izazvati istu reakciju i nadležnih i običnih ljudi, da će se jednostavno ponovo svi uključiti potragu i znati da jave sve ono što znaju o nestaloj devojčici. Vrlo moguće da je ovaj čovjek iz Beča koji je napravio taj snimak, također je gledao, čitao naše portale i učinilo mi se da je sada već može da bude Danka Ilić snimio taj video i poslao ga je. Tako da je učinilo da u cijelom svetu, zapravo naročito po Evropi i po okolnim zemljama je sistem aktivan i radi i podsjećam da je Beč grad u kome vjerojatno danas će češće čuti srpski jezik nego u samom Beogradu, jer ovdje danas imamo mnogo stranaca u Beogradu, pre svega Rusa i Ukrajinaca, a s druge strane kad dođete u Beč, tu su većinom ili Srbi i Hrvati, osjećate se kao da ste u našem gradu i to može da pomogne zapravo koliko je tačna priča da su mogući otmičari doveli dete baš u Beč i može da pomogne istrazi. Ja se nadam da je dete živo, to je ono što svi želimo da čujemo. Možemo po meni očekivati čak i rasplet tokom naredne 2-3 dana. Ukoliko se produbi ova potraga i produbi cijela akcija, onda, nažalost, bi skliznuli jedan drugačiji period same potrage i bojim se da to može da ugrozi i život same devojčice i celokupnu potragu za njom i nadu da će biti živa i zdrava.
Ne znam, ajde probamo. Samo, ako dopustite, rekla u vezi sistema, nije u pitanju sistem. Sistem je možda odličan. On je tehnički dobar, psihološki je loš. Jer taj sistem je morao imati, pored onog što smo svi dobili, ne stavljajte na mreže. Pa javite se direktno policiji. Zašto ne na mreže? Pa zato što, evo, upravo to sad pričam. Vi imate, zato sam citirala knjigu čuvenog Guy Debora, Društvo spektakla. Vidite, vi, čak i tragičnog spektakla. Mi živimo u vremenu spektakla i operacija. Sve tragične situacije su isto spektakl. I diverzije za razne druge stvari, političke i ostale. To mi Srbi osjećamo i bez velikih ekspliciranja. Vidite, kad je neki zločin u pitanju i kad je ovakva kriminološka stvar, kao kad je malo dete u pitanju, onda vi morate, vi obavestite sve. Sistem jeste taj da obavesti sve, ali ne sme da se pravi, evo i mi sad medijski učestvujemo, ali ja sam zato i došla da to objasnim, vi ne smete da pravite zabavu od toga, mislim crnu zabavu, da se razumemo, to je crna zabava. Drugim rečima, sve ono što smo mi jedni drugima, ja nisam naravno ništa stavljala ni na kakve mreže, to nije smelo da se radi. Sistem je tehnički odličan, niko ne napada sistem. Dobili su svi informacije. Prostićete, ali, samo da uključim sa koleginicu Sterina. Evo da kažem posljednju rečenicu, ali moralo da piše dole. Informacije dajete isključivo policiji, ništa na Twitter, ništa na Facebook, ništa na mreže, jer to samo kriminalcima pomaže. Znači, tu, ajte, taj sistem ajte, psihološki nije dobar. Ajte, moram tu, da, tu moramo da nastavim. A tehnički tu je moramo da, samo da uključim koleginicu koja čeka, naravno, ali naravno. Nije mi jasna ta razlika između medija i mreže. Slađo, prvo hvala na strpljenju. Reci mi koje su posljednje informacije, kakva je atmosfera, se dešava nešto novo na terenu? Ja sam upravo u Banjskom polju i za mene možete videti policijski auto koji sve vreme kruži ovde na mestu gde je poslednji put viđena dvogodišnja Danka Ilić. Tu je još jedna policijska patrola koja dežura sve vreme ovde na terenu kod kuće gde je devojčica poslednji put viđena. A ja bih napomenula da smo na terenu direktno i ja i moja koleginica Tatjana Vasiljević iz našeg printa saznale od pradede nestale devojčice, dakle, da se radi na razgovoru sa porodicom i da je on prošao uspešno poligrafsko ispitivanje. Takođe, napomenula bih da devojčicina majka nije mogla da radi poligrafsko testiranje iz prostog razloga zato što je u drugom stanju, te se u takvim prilikama takav vid ispitivanja ne preferira. Takođe, ono što smo mogli da zateknemo tokom čitavog dana na terenu, dakle, obišli smo i ovo mesto gde je devojčica poslednji put viđena i selo Brestovac, odakle je i devojčicina majka, ali i još jedno mesto, a to je taj stari put ovde koji je, dakle, bio danas predmet istraživanja Ministarstva unutrašnjih poslova i Uprave kriminalističke policije. To je stari Banjski put i, dakle, pregledan je deo pored puta gde je došao i bager pored inspektora Uprave kriminalističke policije i radilo se, dakle, na otkopavanju zemljišta i na utvrđivanju pojedinih dokaza koji bi možda mogli da se dovedu u vezu sa nestankom dvogodišnje devojčice. Da li je nađen neki dokaz, mi još uvek ne znamo, ali znamo da su od ranog jutra i inspektor UKP-a i, dakle, radnici koji su radili tu i jedinice Ministarstva unutrašnjih poslova bile na tom terenu i, dakle, ono što možemo da zaključimo jeste da su svakoga dana apsolutno sve policijske jedinice uključene u potragu za dvogodišnjom devojčicom. Ja bih napomenula da smo i danas uspeli da zabeležimo izlazak devojčicinog ujaka iz uprave u Boru. Dakle, to je policijska uprava u kojoj dolaze i otac i majka devojčice prethodnih dana. Danas je došao ujak i, dakle, svi članovi porodice učestvuju u rasvetljavanju pojedinih informacija. Svi su, dakle, ispitani i svi mogu na neki način doprineti da se ova slagalica devojčicinog nestanka
sastanka bar usmeri u određenom pravcu. Ono što smo mogli da saznamo tokom gostovanja, dakle, funkcionerke Uprave kriminalističke policije za suzbijanje kriminala Bojane Otović-Pjanović, jeste i da se radi sistemom eliminacije. Dakle, policija obilazi određena mesta i utvrđuje da li tu ima nekih dokaza koji se mogu povezati sa nestankom devojčice. Prvo mesto te eliminacije i, dakle, same hronologije njenog nestanka bilo je upravo ovo mesto iza mene, dakle, da je poslednji put devojčica viđena. Pregledana je šahta dugačka 4,5 km u dvorištu, koja je povezana sa mrežom kanala. Jedan kanal vodi u pravcu ka Borskom jezeru, a drugi kanal vodi u pravcu ka Boru. Ono što je interesantno jeste da su i helikopterske jedinice bile uključene u tu potragu. Dakle, jedna je nadletala teren gde je devojčica poslednji put viđena, a drugi je išao u suprotnom smeru i, dakle, oni su svoju trasu negde zaokružili na Borskom jezeru. Možemo da kažemo i da je ministar unutrašnjih poslova prethodnih dana dolazio na teren i on je, dakle, nadgledao radove i učestvovao po pitanju koje će se jedinice angažovati u okviru Ministarstva unutrašnjih poslova. Ono što je i Bojana Otović-Pjanović tokom gostovanja na jednoj nacionalnoj televiziji rekla jeste i da su, dakle, službe za visokotehnološki kriminal uspele da uđu u trag nekoliko osoba koje su delile dezinformacije na društvenoj mreži Twitter i koje su samo, da kažem, negde mogle da smetaju daljoj istrazi i one su uhapšene, ali to nije jedino hapšenje. Otkad je u utorak nestala devojčica oko 14 časova, nažalost, uhapšeno je i jedan policajac iz policijske uprave Bor, jer je, kako se sumnja, davao poverljive informacije prikupljene operativnim radom Ministarstva unutrašnjih poslova. Ja bih, kao što je to apelovalo i Ministarstvo unutrašnjih poslova, apelovala na sve medije i kolege da povedu računa kada objavljuju bilo kakvu vest vezanu za nestanak dvogodišnje Danke Ilić, jer bi svaka dezinformacija mogla da šteti daljoj istrazi. Nama je cilj, naravno, da pravovremeno i objektivno, ali i tačno obavestimo naše gledalce o svemu. Zato smo povezani sa pouzdanim izvorima i svaku informaciju, verujte, tri puta proverimo pre nego što je objavimo. Ne mirujemo, dakle, stalno smo ovde u Banjskom polju, zatim stalno smo ispred policijske uprave u Boru i ono što smo ovih dana mogli da vidimo jeste i da saznamo informaciju da se još uvek radi na utvrđivanju identiteta devojčice koja se nalazi na snimku koji je našem Ministarstvu unutrašnjih poslova stigao iz Austrije i takođe, dakle, još uvek nije poznato da li je na snimku dvogodišnja Danka Ilić ili neka druga devojčica. To će služba, naravno, za visokotehnološki kriminal kroz upoređivanje fotografije, kako je detaljno objasnila Bojana Otović-Pjanović, utvrditi da li je zapravo to Danka Ilić. Do tada mi ne možemo da tvrdimo da se na snimku nalazi naša devojčica koja je nestala. Ono što možemo da kažemo jeste da je u potrazi učestvuje i Interpol. Dakle, on je raspisao žutu Interpolovu poternicu. Ja bih gledaocima ukratko objasnila. Dakle, to je poternica koja se raspisuje onda kada nestanu lica, pogotovo kada je reč o društveno osetljivim grupama, kao što su to deca, stari i druge društveno osetljive grupe. I, dakle, svi su uključeni u nestanak devojčice i, naravno, mi pomno pratimo rad Ministarstva unutrašnjih poslova, pomno pratimo situaciju na terenu, ali ono što možemo da kažemo za današnji dan jeste da je ovde u Banjskom polju, dakle, poprilično mirnija situacija ovog sedmog dana nego što je to bila prethodnih dana, jer se, dakle, sva i okolna mesta istražuju kako bi se, dakle, saznao neki trag koji bi možda policiji bio značajan u ovoj potrazi. Toliko za sada, Jovana.
Ja mislim da ne postoji detalj koji nisi od prvog do danas, do sedmog dana, koji nisi uključila u ovaj izveštaj. Hvala ti puno na svemu i na izveštaju i na svoj toj snazi i tebi i Mladenu i celoj ekipi Kurira. Hvala ti još jednom. Dakle, što je to toliko potrebno smo... da traje toliko? Oni su dobri ljudi, ona je devojka dobila šta mora da priča. Pa ste sad za ozbiljne kriminologe, ozbiljne, ne ove. Ne, ajmo samo se zadržimo kod Neža. Tu se kaže, pa čekaj, gubimo vreme, što pričaš? Dobro, ljudi ne znaju doslovce sve, ali evo da vas pitam, da se vratimo na mreže. Ono je uključilo u izveštaj i to da su uhapšeni ljudi koji su davali neke dezinformacije na Twitteru. Ja sam vas pitala koja je razlika između toga što Amerikanci štampaju fotografiju deteta na kartonu od mleka, bilborde, svetlače i mreže. Nema nikakve razlike. Ja nisam za američki sistem. Upravo ovaj sistem koji se sad kod nas sprovodi jeste i došao odande. Ja opet kažem, on je tehnički dobar, psihološki je nula. A zašto mreže? To se ne... Evo, tu je čovek koji... U Francuskoj se radi u tišini. Ako hoćete stvarno nešto da otkrijete, nema ovog brbljanja. Mislim, jadna devojka, dobro je, hvala. Ne, izvešta je sjajan. Desetku si dobila. Ali, da vam kažem, to se tako ne radi. Ne pravi se crna zabava. Ja se vraćam na to. Kad sam Osveta, otete, da sad poklonit ću tebi, a vama kad dođete kod mene u goste. Ove sam knjige dve donela baš zbog toga. Kad sam pričala, evo ovde su mi podaci o otetim bebama i starijoj deci 10 godina unazad. Srbi iz Kanade su nam davali. Zad ne mislite da su ovakvi izveštaji? Čekajte, samo da vam kažem podatke gde se ta deca nalaze. Niko nije pričao, ćutalo je, muk je bio najglasniji mogući, muk je bio za... A zar ovo nije pobeda? Za 6000, nije to pobeda. Ovo je pokazna vežba, a ne pobeda. Za 6000 otete dece bez sudske odluke, muk totalni. Sad imamo jednu konkretnu dramu koja mora da se reši, nije ona ni nova. Otimana su deca na te načine i dalje. Ali ja bih nešto drugo da vam kažem. Ovo je sve nepotrebno, ovolika priča. Možda i naša nepotrebna. Ali evo, došla sam upravo tu da svedemo to na apsurd. Ovo sam htela da kažem. Ja imam utisak. Ne znam da ste ispratili makedonski scenariju. Jesi ti ispratio ovog Panče? Ja sam dala profil tih najtežih ubica Srđanu Nogu. On je izvanredno napravio. Ja imam utisak. I tu se ćutalo. To su Makedonci uzeli jednog dečka kod nas. Naša medija su ćutala, relativno su ćutala. Ajde, neko je možda i rekao nešto. Ja imam utisak da se previše baca na roditelje. A znate šta je to? Ja ne znam o čemu se radi. Sigurna sam, imam osjećaj da je dete živo i da će biti negde pronađeno. Ono što ne mogu ništa sa sigurnošću, to je moj osjećaj. Također mi je osjećaj da je ovo sve dobro spremljena i uvežbana operacija. Kako onda? Tako lepo. Mislite da je uključena majka, roditelji? Ne. Ja mislim da su neki ljudi iz države uključeni. Ali sad mi oprostite, ovo govorim ja, ne govorite vi, ne brinite ništa. Nešto sam drugo htjela da kažem. Svako previše insistiranje na majci, da li je luda, da li nije luda, da li je reagovala, da li je hladna, popila žena pilule, pa kako da ne bude hladna. Posle pilule i dajemo da ne bi bilo emotivnije. Dobro, ona je trudna. Dobro. Ni to nije sve uopšte priča. Svako previše... Vidite, u makedonskom scenu, ja samo pravim kriminološku analogiju. Po intuiciju, ništa drugo. Nemam, tako sam i za COVID priču imala samo intuiciju, nikakve dokaze, ispostavilo se sve kako je da je tako bilo. Vidite, kad se suviše u makedonskom scenariju ubistva ove male devojčice, to ste ispratili, sve je bačeno na roditelje. A u stvari je jedan kriminalan gang to uradio koji je u vezi sa vlastima na čitavom Balkanu, ovo podvlačim zbog vas, da ne budete nezaštićeni. Vidite, ja i sada imam intuiciju. Opet kažem samo intuiciju, ništa drugo neću da kažem. Da treba sa roditelja decentrirati na neke strukture. Strukture su u pitanju. Ovo je urađeno visoko profesionalno. Ovde su u pitanju strukture. I visoki profesionalci. Dobro. Dalje ne moram ništa da pričam. Ajmo onda da vidimo ovako. A ne roditelji. Nestalo je jedno dete. To nije dete nikakvog Mladene, ni uticajnog čoveka, niti je to centar grada, niti je to dete sa dedinja, milionera i tako dalje. Iz jednog zaseoka, iz jedne obične porodice i vi ćete nam, inspektore, tu pomoći. Dakle, u trenutku kada je žena po priči otišla na 2 minuta da drugom detetu da vod. Šta je to što se pominje u kraju?
kraju, mi znamo da je granica, srpska granica u blizini. Prvo što smo pomislili da je dete već prebačeno i da je otišlo. Šta je to što se u kraju priča, da ima nešto? Ajde opet da govorimo u cilju samo pronalaska devojčice. Ako uključimo faktor blizine granice, naravno dete bi onda u tom slučaju bilo, da je to bila namara u preukradeno iz Dimitrovgrada, Pirota ili iz nekog bližeg mesta. Mislim, nema logike da je to urađeno zbog same blizine granice. Ova druga stvar, odmah ću vam reći zašto mogućnost slučajne otmice nije tu moguća, jer zamislite scenariju, recimo, gde se u nekom zaseoku, naročito daleko od samog grada na istoku Srbije, šetaju potencijalni otimači dece i baš u momentu kada majka ode da da detetu vode, oni se pojave pored tog dvorišta, kidnapuju dete i odvedu ga u nepoznatom smeru. Tako da postoji mogućnost da je dete tipovano, druga mogućnost je da majka naškodila detetu i treće, naravno da je dete sakriveno na neku drugu lokaciju. To su tri jedine opcije koje su u opticaju. Dete nije moglo da se, znači, bez asistencije nekog od najbližih članova familije, znači da se ukrade, znači bez tog tipovanja, bez navođenja. I to je jedno što je ovdje izvesno. Sad je samo pitanje na koji način locirati dete ukoliko je živo. Veliki je i ogroman je pritisak same javnosti na sve aktere ovoga slučaja, sve one koji su mogli da učestvuju na bilo koji način u potencijalnoj otmici, u potencijalnom prekrivanju celog slučaja, i to uopšte nije bezazleno kad se taj faktor, znači, uključi u celu priču. Lično sam očekivao da austrijska policija brže, znači, potvrdi ili negira identitet ove devojčice. Znači, ukoliko ona devojčica nije mala Danka, to može da bude neka druga devojčica zbog koje traži možda 200-300 hiljada Srba po samoj Austriji. Takođe, nije logično da dete koje je oteto ide sa istim ličnim opisom, znači, pogotovo daleko od van granica naše zemlje. To su neke stvari koje su nelogične u celoj situaciji. Očekujem da će bar da tokom dana iz Austrije steći ili potvrda ili demant da je reč o maloj Danki. Iskreno bih volio da ta devojčica jeste Danka i da je negde sklonjena u Beč. Ne znam tačno iz kog razloga, ali da jednostavno taj epilog bude malo, kažemo, i nadam se, srećniji nego što smo često imali prilike da vidimo kod nas tokom poslednjih godina. Bilo je mnogo tragedija, da govorimo o ribnikaru i ovome Mladenovcu, masakru koji je mogao da bude. Nešto rešeno, izvinite, ništa nije rešeno. Ajmo samo da se zadržimo. Nisu rešeni sami uzroci. Ne, ova tragedija je gotova. Ali ništa nije rešeno kod nas. Nijedna drama nije rešena. Imamo jednu za drugom dramu, a nijedna nije rešena. Dobro, ribnikar ne može da se reši. Mi ne možemo da vratimo tu decu. Ovo je nešto drugo. Ovo je u toku. Samo da se zadržimo na ovome. Čuli ste izveštaj, čuli ste ženu koja tri puta proverava svaku informaciju i mislim da u ovom izveštaju ne postoji ništa što je izuzeto. Sa druge strane, opasnost mreža. Dakle, ljudi, vi ste mi sami rekli da ste šokirani. Sad vas pitam kao nekoga koja je sa druge strane. Vi kao inspektor, kada primate te informacije, pohapsili su i treba da pohapsi ljude sa Twittera koji su pogrešno navodili. Je li to mora da se uzme u obzir? Da li to vraća istragu? Da li ometa ljude koji treba da rade nešto pametnije u tom momentu? Je li moguće da ljudi koji komentarišu na mrežama imaju toliki uticaj na potragu? Ja ću nešto reći. Nadam se da će se svi ovde u studiju složiti sa onim što ću izgovoriti. Mislim da smo mi generalno izgubili pojam bezbednosne svesti i bezbednosne kulture. Šta to znači? Pa to znači, evo, reći vam jedan prost primjer. Evo, gospodin Goran je... Jugoslav, izvinjam se. Ovako nešto medijski, praćeno, propraćeno sa raznim dezinformacijama, poluinformacijama, poluistinama, lažima, u vreme SFRJ nije moglo se desiti. Što je gospodin Jugoslav rekao, naša država, ona bivša, velika, je imala jednu od najjačih službi po svim linijama rada. I u Evropi i u svetu. I visoko cenjena. Zašto? Zato što su ljudi bili profesionalci. I zato što su učili zanat i pekli i u inostranstvu i kod nas. A ste vi sami profesionalci? Pa znate šta, ja ne mogu da kažem da kolege nisu profesionalci. Ali moram da istaknem jednu drugu stvar. Da se na ljude koji rade na ovom slučaju,
vrši jako veliki pritisak. I od strane javnosti, raznim informacijama, dezinformacijama. Znate, sve što se pojavi, bilo gde u medijima, čak i komentari na društvenim mrežama ispod neke objave, ljudi moraju to da uzmu u obzir i moraju, moraju da uzmu u obzir i moraju da proveravaju. Iz prostog razloga. Sve što se napiše, što napiše kogom. Pa uglavnom, A reći vam zašto. Da sutra ne bi bilo, ukazano je, policija nije odradila svoj deo posla. Mogu vam reći, prema neke informacije koje ja imam od mojih kolega, ti ljudi dole rade pa malte ne po 18 sati. Veliki psihički pritisak. Veliko iscrpljenje. Dolaze kolege iz cele Srbije. Dolaze iz drugih uprava. Najveći teret rešavanja ovog slučaja je na policijskoj upravi u Boru. Pošto je to njena teritorija. Razumete? Želja za informacijama. Šta se desilo, kako se desilo. Vrlo često mogu da vode u pogrešnom pravcu. Mnogo je po meni, opet kažem po meni, nekih nelogičnih stvari koje sam saznao uglavnom iz medija. Počeo od toga da se majka udaljila na par sekundi ili minuti i tako dalje, da je to dete odlutalo negde. Evo ja, kao neko ko je radio te neke poslove, prvo, kolega vaš je bio dole na terenu i zna. Nisko rastinje, gusto rastinje, nepristupačan teren. Pa mislite da dete od dve godine glumi specijalca da se provlači kroz rupe ili kroz granje negde. To dete u tom uzrastu neće mnogo daleko da se udalji od onoga sa kojim je došlo tu. Evo, gospođa Mira je čisto... Ma nije ona ni bila. Psihološki, razumete? Da. Koliko to dete može za dva minuta da se udalji od vas? Znači, to je neki, ajde da kažemo, 50-ak, 100 metara, računajući da to dete ima čist prostor ispred sebe, kao da je na stadionu. Razumete? Ovde na takvom nepristupačnom terenu, obraslom, niskom travom, rastinjem, puno rupa, raznih otpada i tako dalje. Druga stvar koja je kod mene, mislim da je dosta otežala rad policije na terenu, iz najbolje namere, meštani, ljudi koji su se okupili i došli da traže dete. To je opet neminovno. Iz najbolje namere. Naravno, to je ali neminovno. Znate kako, ja kao neko ko je radio u toj službi i ko se drži nekih pravila postupanja u toj službi, osnovno je da se ne naruši lice mesta. Aha. Šta to znači? Da se ne unište materijalni tragovi. Tragovi na terenu. Ovde je ušlo dosta ljudi, opet kažem, iz najbolje namere, zaista. Ušli su, došli su i lovci sa lovačkim psima. Došli do uništavanja bioloških tragova, mehaničkih tragova, znate. Došli su kolegi iz MUP-a, pa kasnije sa službenim psima. Ali taj pas, po meni, opet se ograđujem, po meni nije mnogo mogao da uradi na terenu. Iz prostog razloga, zato što nije imao jasan trag. Ne zna šta da prati, razumete? Pri tome, angažovane su stotine policijskih službenika. Taj čitav prostor je pregledan pedalj po pedalj, više puta. Dizani su dronovi sa termovizijskim kamerama. Jel imate utisak Gorska... da je onda... Mila kaže treba skrenuti pritisak sa majke. Jel imate onda utisak ne, sa da je ključ sa roditelja? Znate zašto ja to kažem? Ja stalno mi dolazi ta misao tog ubistva u Makedoniji. Ja nešto stalno to... Neću da kažem da ja to povezujem. Ali sam tada shvatila da su roditelji bili napadnuti da bi se nešto drugo sakrilo. I sad mi se to... Ali ovde možda nisu greš. Napadnuti. Ne. Pazite, ništa ja nisam rekla. Da su ali na njih je bač svetlo, te majka, te ovaj, te deda, te čukundeda, te... Čekajte, ovo
izvinite, molim vas, ali ovo su uradili ljudi koji imaju moć političku i stručnu. Mila, vi ste prilično sigurni u sebe. Sigurno sam. Ja ne, ne u sebe, nego imam intuiciju. Nemam dokaze, ali imam intuiciju. Pa ne može ovako nešto da se desi. Slušajte, pa vidite. A gledajte, postoji još jedno. Evo, pitaću dalje. To je diverzija. Dalje. To je diverzija. Ajde, pitaćemo dalje. Dakle, postoji, sad opet kažem, nagađamo. Strukture, možete da se ljutite. Strukture mogu da vi možete da se ljutite na ovo. Ali ja sam pričala i sa Mladenom i pratila smo, od prvog dana smo razgovarali. U jednom momentu, već drugi dan, ja sam htjela da pogledam profil oca tog, te devojčice i videla sam profil čoveka na Facebooku koji ima puno fotografija svog sina koji je malo stariji od devojčice i ni jednu fotografiju od devojčice. Dobro. I sad onako potpuno opet intuicija, neka ženska. Ja kažem, ne, mislim da voli muško dete više, moguće, ali da nema ni jednu sliku. Zaključen je profil, nismo prijatelji. I onda pomislite da nije opet nešto majka sklonila, da možda, ajde da ne nagađam, ali sigurno sam u kom pravcu. Ali da vam kažem, roditelji nikada... Evo sad ću da... Samo jednu rečenicu pa ćeš... Ali da bi to baš pojasnio kako se... Da, vidite, da, poslanik kaže, vidite, samo rečenicu, vidite, roditelji, ja nisam rekla da su roditelji 100% zdravi psihički ili da ne smemo sad ni da pričamo o tim stvarima, za to će biti vremena. Ja sam samo rekla... To sad što vi kažete, možda mi je sumnjivo ovo, možda mi je... Kad se prave ovakve operacije, otimanja dece, onda se i ide na vulnerabilne roditelje. Što znači, a to ne znači da su oni to uradili. Oni su samo bili izabrani kao slabi. E sad hoću ovo još da vam kažem. Imam utisak da ovako nešto bez velike infrastrukture, a to ti roditelji nemaju, ne može da se uradi. Ovako ćemo, sve naše priče koje mi imamo, gospodin koji je došao, odnosno novinari čitave ekipe koje su bile, sad mora da se radi sa njima. Sad mi ne može da se izađe više iz kruga i da neko kaže mi sad napuštamo to i sad ćemo mi... Da... Ovo mora da se do kraja. Ne, na taj način se ide u ovom pravcu gdje idemo. Najbolji primer koji je mene otreznio i osvestio je čovjek koji je bio prvi čovjek za UKP Srbije, koji tvrdi da treba u tom i tom pravcu da idemo. Ili jedan drugi čovjek, ko što je jedan ugledni advokat, da ne navodim imena ovdje, nebitno, koji mi kaže da u tom i tom pravcu treba da idemo. Ta dva čovjeka nisu amateri. Koji gospodin ovdje ili dotični novinar, izvinite, stvarno ne znam vaše ime, pa nisam rekao. Ali on jako precizno navodi činjenice koje i devojke. I te činjenice koje on navodi, mi mora da ih pratimo. Evo rekao je gospodin. Ono što je u Austriji mora da pratimo, ali način terorisanja, ne od njih normalno, ne pričamo o ovim grupama ljudi koji nam pričaju, nego pričamo o nekim drugim novinarima koji terorišu s jednom brutalnošću iznoćim. Kad čovjek normalno ovako priča, to je u redu. Kad daje normalne nalaze, to je u redu. Sve činjenice, bez trunke emocije, tako kako jeste. Čak ni o tome nisam rekao. Nego kažem način na koji oni iznose svoje zapažnje, svoj način ili što su otkrili. Ali jednim normalnim tonom, ne unoseći nemir i nestabilnost kod osoba, da bi oni morali da idu u tom pravcu i da dožive to što mi je rekao gospodin, on je to sasvim normalno ispričao, da ja mogu da poverujem u to ili da ne poverujem ili da sasvim mirno primim tu informaciju. Način dobijanja informacije je ovdje ključan, odnosno način vođenja čitavog postupka, manipulisanja informacijama oko pronalaženje, uzimajući, evo vi ste sami rekli, znate kad bi ja u službi da sam vama dozvolio da vi uđete na Facebook stranicu tog roditelja? Nikad u životu. Znate, kad bi vam dozvolio da bilo šta u životu vi pipnete od bilo čega što dodirate... A zar me ovaj sistem Amber Alert ili pronađi me, zar me on ne zove? Evo, pozivam te da budeš deo istrage. Evo, neću dugo o sistemu. Da javite u tišini. U svim zemljama zapada, čiji smo mi pridruženi članovi. Znači, mi smo pridruženi članovi. Pozvani smo. To je Američka. Ne, svi smo zajedno, koji sve ostale evropske zemlje. Netačna informacija da tamo u tim zemljama nemaju taj sistem. Ma naravno da ga imaju. I sad su ga uveli, šta su ga uveli večeras? Mi smo do sad tražili decu kako. Da. I na koji način. I ko taj sistem promoviše. I zašto taj sistem večeras radi. To mi sad neću o tome. Nisam ja kvalifikovan. Nisam ja ovdje kvalifikovan. Ali sama činjenica, pozovi me da ti nešto istražuješ. Ti, izvini, molim. Da, razumem. Ili on, ili ja, ili bilo šta. To bi bilo isto kao da ti uđeš u Minsko polje da ti razminiravaš. To je demokratizacija. Slušaj, a
To bi isto bilo kao da si ti sad na frontu i ti na frontu daješ analizu nečega, a ne stručna lica koja jedina imaju pravo i adekvatno da te blokiraju, da ti ne možeš dođeš. Taj sistem, znaš čemu treba da služi? Video sam detalj, nisam vidio. Ništa više. U Francusku tome služi. Samo policiji. Da bome. Ne, a sad... postoji broj telefona. Izvini, Mila, molim te. Znači, evo kako to ide tamo. Dođe novinarska ekipa, dođe gospodin, njega smo izabrali, dobije informacije koje dobije od policije, te informacije izbaci što su date, koliko su date i te informacije idu u kontinuitetu sa jednom ekipom i imate broj telefona za bilo koje nestalo dete i to dete se traži dok ga ne nađemo ili ne nađemo nek. Kad ga nađemo, može da se, ako znaju gde je dete, onda ide novinarska ekipa i snimaju kako se oslobađa, nađeno je mrtvo i tako dalje. To je već finalna verzija. I u finalnoj verziji može da se vode lica iz medija ili nekih drugih institucija za koje odredi država da će imati društveni karakter ili pozitivni karakter prema društvu da se to ne dešava, odnosno da uplaše taj deo. Sada novinari, ko što su vaši, oni rade savršeno dobro, mnogo nežnije od ostali koje sam ja gledao. Ja ovo mogu da primim s jednom zdravom dozom, sve što su pronašli ljudi, devojka što je rekla, što sedi, čuje i ostalo. To je jedna zdrava doza i zdravo ispitivanje i jedna zdrava istraga. Ali ako mi dva čoveka ovde, mnogo bitno u Srbiji, daju indicije da treba kopati, to što ne kažu bilo šta, i to ne kaže bilo ko, nego kaže prvi čovek UKP-a koji je imao 1500 takih slučajeva, ubistava slučajeva i ostalo, koje je stručno lice. Ako kaže jedan čovek koji je čitav život proveo u pravdi, zakonu, koji je jedan od bitnijih ljudi u ovoj zemlji i kaže tu treba tražiti, da li ja smem kao običan građanin ili kao čovek ili novinar da se ogluši o to da ne ide u tom pravcu? Da li sme bilo ko da kaže za oca i majku ko smo mi na kraju krajeva? Zamisli ako su nevini. Nebitno, evo sad mi. Ali zamisli ako su nevini, kakav oni teret trpe. I kakav teret i kakva poruka je bilo kome. Sad ja ne zalazim, uopšte verovatno ima više indicija da su krivi nego što su nevini, ovo što ja vidim. Ne, ne. Kažem ja ovo što sam... Znaju nešto, ali evo pitaćemo koja je šansa da znaju nešto što su rekli policiji, to i Mladen zna, ali da ne zna javnost i sad se mi osjećamo uskraćeni. Mi sad osjećamo da imamo puno pravo da znamo sve. A kako misliš da znaš? Ne znam, kao da sam pozvana. Čekaj, je li ima optužnica? Nema. Dok je optužnica... To je loša strana sistema. To što vi imate osjećaj da ste pozvani, da sve znate, to je upravo ta psihološka greška sistema. Taj sistem, što kaže Jugoslav, nije uopšte nov. I mi ga znamo, mi koji smo u Evropi živeli, znamo da se to od uvek primenjuje, samo što se u tim zemljama. U Americi se sve pravi skandal, scenario, the show must go on. Mi smo sada američki sistem, odmah da kažem. Jedino što je dobro, što su to dobri ljudi, pa osjećaju, pa smo videli koliko ima dobrih ljudi, odmah da kažem ja. I ovaj pas je genijalac i sve je to divno. Da ne mislite da ja to kritikujem. Ima divnih duša koje su sad izašle napolje. Ali to je šarlatanizam. Tako se ne radi. Vi stvarno mislite da je to sve? Stvarno. Dakle, vi mislite da mi u ovom trenutku znamo sve? Ne, ne, ne. Sve što postoji je izašlo u javnost. Ne, ne, mi ne znamo ni 50%, ali ne treba ni tih 50% da znamo. Ovo sam htela da vam kažem. Ovo je amerikanizovani sistem. Pazite, tehnički uopšte ne kritikujem, jer sam imala prilike da vidim kako taj sistem radi u Francuskoj. Znači, uopšte tehnički ne kritikujem. On je dobar sistem tehnički. On pozove svakog čoveka, svaku plemenitu dušu da se uključi, da pomogne u nekoj tragediji. Međutim, to se radi u tišini ovako. Imate telefon, javite i ništa se ne zna do finalne scene kad se otkrije. Mi profili ljudi koji neće dušu da da u to. Ne, ne, Javana, nemojte to. Nije to ta priča. Ja vam sužavam teren da ne bismo išli u te duša je duša. Svi mi imamo dušu i svi patimo i plačemo. Meni je mačak uginuo pa plačem. A kamoli za dete? Izvini, samo da bi prevo. Hoće da kaže Mila da informacije koje su jako bitne za otkrivanje jednog krivičnog dela ili pronalaženja deteta su neophodne bilo koga, da li je vaš kolega ili ova devojka saznala ili vi, mora prvo da dođe kod stručnih lica koje će proceniti koja je vrednost te informacije pre nego što izađe u javnost. Ima još nešto, samo nešto. Eto, ništa drugo. Ako dopustite, ja sam primetila da recimo o socijalnom centru koji je uzeo, vi znate da sam ja ljubitelj socijalnih centara, o socijalnom centru koje, ako se ne varam, uzeo jedno dete tim roditeljima, niko ne priča ništa.
tu imate jednu zavesu spuštenu. Kako? Nije zavesu, dakle, naravno da se priča. Nije... A što oni nisu bili na ispitivanjima? Ne znam da li su bili na ispitivanjima. E pa to ne znamo, a sve drugo irelevantno znamo. Nisam a mene najviše to zanima, jer 6000 dece otete u Srbiji su socijalni centri uzeli. Sa velikom infrastrukturom. To smo radili prošle. Ali ovdje imamo drugu priču. Ja znam da vi ste dobri i da vi to radite stalno. Ja se vama zbog toga zahvaljujem. Ali vam kažem, ja sad ne čujem uopšte da njih neko ispituje policijski. A sve je bačeno na babu, dedu, čukum babu, majku, ovog, onog. Međutim, ja vam tvrdim da ovu operaciju nisu mogli da izvedu roditelji. Čak i ako su u nešto upleteni. Ovo su visoki profesionalci. Ja, sa druge strane, imam, meni je intuicija možda i prvi put u potpunosti drugačije. Tim što smo mi i profesionalci, ne samo da ste vi i profesionalci, ali da. Slovo, ako mogu ja naravno, da se nadovežem na gospodine Jugoslava. Ono malo pre što je rekao i što sam ja na početku hteo, ali mi je otišla misa u drugom pravcu. Opet se vraćam na ono, bezbednostna svest i bezbednostna kultura. Pre 50 godina, ja vam garantujem da je policija mnogo, mnogo kvalitetnije da se usresredi i da radi na bilo kakvom, pa čak i na ovakvom slučaju. Da nije ometeno. Zašto? Ovako. Sada ću vam reći. Evo, ako nije tako, ja vas molim da me demantujete. U to vreme je bila jaka služba. U to vreme kad se nešto dešava, imali ste načelnika određenog odeljenja, određenog resora, koji pozove glavne i odgovorne urednike i daje napisan tekst sa obrazloženjem šta treba da se objasni, da se objavi. Odnosno, šta sme da se objavi. Nije bilo društvenih mreža. Razumete? Tad je policija mogla 100% da se usresredi na tragove, na dokaze koje ima i da radi u tom pravcu. Sada je vreme tehnologije, društvene mreže. Vrlo često su društvene mreže i sudije i porota, i neko ko hapsi i neko ko se razume u sve, od arhitekture do forenzike, do psihologije, psihijatrije i tako dalje. I zato sam ja ono malo pre rekao, da policija sad ima mnogo veće opterećenje u radu. Mnogo veće iz prostog razloga, kao što sam malo pre rekao, imate pomračene umove koji ostavljaju komentare. Znači, evo, hapsi. Neke. Evo, pročitaću vam samo jedan. Ja imam screenshot, recimo toga. Hapsi ih, ali koliko dana? Kaže, Danku je majka zaboravila staviti u auto ispred zgrade u Boru. Pre nego je pošla prema vikendici, a primetila je da je nema tek kada je drugom detetu davala vodu. Treba pretražiti oko zgrade. Ali... Da li to normalan čovek? I ole normalan. Ne treba bude obrazovan. Dobro, može sebi da dozvoli, ja vama razumete, tako i jednostavno. Na neki način smo prozvani, ja moram i mlade na to da pitam. Mi smo prvi put sa pronađim. Ne. Mi smo prvi put na neki način prozvani. Pričamo da o društvenim mrežama se oni i uopšte o celokupnom našem društvu poslednjih decenija, jedina je stvar koja izostaje sankcija za učinjeno delo. Tako je. To je ključna stvar. I kao kaže gospodin, pre 30 godina govorimo o čuvenom, da kažem, instituciji, dva pozornika koji šetaju i koji rešavaju slučajeve za sad dva vremena. I oni mi isto rešili ovde vrlo brzo, što bi odmah saslušali, kako se zove, znači, potencijalne ljude odgovorne za nestanak i dobili bi sve relevantne informacije. Jer taj pozornik poznaje, majku poznaje. I odmah bi sistem reagovao. Mi kad pričamo još o ovome Twitteru, o ovim tweetovima, većina njih je takozvano širenje lažnih vesti. A imamo ovde situacije da sam proteklih godina, naročito u doba vanrednog stanja. Također imamo i to ovlašćena lica koje su širili lažne vesti, stručna lica, niko nije pozvan na odgovornost. Zato sad se ovi nalaze za pravo na Twitteru, da oni jednostavno na Twitteru svoje mišljenje i svoje izmišljotine ili možda neke informacije koje su njima učinile, jednostavno te olako šeruju po mrežama i uzbunjuju javnost, a da čisto sumnjuju da će doći zapravo do sankcije ukoliko je to neko uradio sa lošom namerom, sa određenim zadatkom. Ne verujem da će biti utvrđeno sa kim je bio u komunikaciji, jednostavno će taj moment izostati, a često opet da kažemo su oni jedan samo delić i sklop jednog tog hibridnog rata, odnosno povezani sa određenim strukturama, gde se smišljeno te planski iznose takve informacije. Nažalost, često naša služba, ne služba, znači naš sistem nije u stanju, nema snagu, recimo, da reaguje u takvim sistemima kad se suoči sa takvim ljudima i tu izostaje sankcija što je krajnje opasno za bezbednost naše države i svih građana.
Je li imaš utisak, sad te pitam, ovo je onako paušalno, jel? Je li imaš utisak da policija zna neuporedivo više od ovoga sa čim mi raspolažemo i da objasnimo gledalcima plastično? Kako dolazi do toga da ti preneseš kurirujem čitaocima, gledalcima informaciju da je majka brisala poruke u telefonu. Evo, sad... Ajme samo mlade, ne molim. To je konkretno informacija koja je zapravo došla iz izvora, koje su preneli izvori iz policije. Znači, to je pojedini novinari su saznali i to je, znači, kažemo, jedna validna informacija koja je dobijena znači, preko veza u policiji. Znači, ne bi tu informaciju usporavao. I što se tiče izveštavanja kolega, mogu da kažem, gospodin Petrošić kaže da ima ljudi koji izveštavaju, znači neozbiljno. Mislim da je ovde, kada pričamo o kolegama, svi su u neku ruku svesni ozbiljnosti cijele situacije i mislim da se itekako drže samih okvira koji su tu na nekoj nevidljivoj liniji postavljeni kako se ne bi ugrozila bezbednost samog deteta. I mislim, mogu da pohvalim kolege svih redakcije, bez izuzetka, da izuzetno profesionalno i odgovorno obavljaju svoj posao tokom proteklih 7 dana. I da pozdravimo našu slađu. Samo da uključim gledaoce iz Beča, pa ćemo, imamo još vremena. Halo, dobar dan. Dobar dan. Izvolite, u programu ste. Rekli su mi iz režije da zovete iz Beča, je li tako? Tako. Šta se priča u Beču o Danki? Pa verujte da smo mi svi u soku, svi gledamo to, ali negde možemo da sretnemo to dete, da ga na bilo koji način spasemo, znači... Bukvalno smo svi u šoku, ali svi. Jasno. Rekao je i Mladen, dakle, u Beču je toliko naših ljudi da su sigurno i atmosfera i komentari da je apsolutno sve isto. Zašto ste odlučili se uključiti baš u ovu emisiju? Šta vas je to? Pa prvo sam zbog vas, jer vas izuzetno cenim i poštujem. Takođe i vaše gledalce i vaše slušalce i goste. Ali ja imam jedno pitanje koje se pitam od prvog dana kada se to desilo. Ne samo ja. Mi ovde komentarišemo, imamo neke naše grupe gde smo žene, recimo, i to. I komentarišemo jednu stvar, a to je kako se, evo, do sada kod vas u emisiji nisam čula da se spominje drugo dete u bilo kom kontekstu, sem da se da voda detetu. Malo mi je to kontradiktorno. Zašto bi vi uveli dete od 3 godine u ovu priču? Mladine, dečak ima tako 3 godine. Ja znam da dečak ima 3 godine, apsolutno, ali psiholozi su tu koji su verovatno obučeni za tako nešto. Se vidi da li je to stvarno dete nestalo sa lica mesta i da li smo mi ovde čak u inostranstvu potrošeni. Ali to je malo dete, ne mislite da je to, kako vam kažem, dakle, on ima 3,5 godine, jel? Dakle, malo je dete, nisam sigurna da on može da pravilno postupi. Pa nisam ja rekao da treba njega ispitivati, nego samo jednostavno dolazimo u sumnju da brat nije video ništa i da nije imao nikakvu reakciju. Da. Evo, hvala vam. Da, u socijalnom centru. Hvala vam. Ne. Hvala vam puno na ovom uključenju. Evo, vidite dokle ljudi, dakle, ona kaže, mi imamo grupe, žene sede, razgovaraju i tako dalje. Evo, sad ću sa jedne druge strane da onako profesionalac kažem, bezbednosno operativni sistem Srbije ili bilo koje druge zemlje je u mogućnosti da dozvoli svima nama da pričamo, uzimajući novinar i sve ostale, da prati ako se radi o veoma složenoj i komplikovanoj operaciji. U ovoj operaciji nema nijednog organa bezbednosti koji nije uključen. Pričati o policiji je suludo, a da čitav bezbednostni sistem nije uključen zbog, između ostalog, i medija koje imaju i dobru stranu, nemaju samo lošu stranu, kad se podigne čitava ta hajka. Ili to ti radiš, ili mi što radimo i tako dalje. Sve ovo, svako je dobio po neku ideju ili dali su ideju ljudima mnogo bitnim gore da centrirali na sasvim drugu stranu da bi se ljudi otkrili. Ako se radi o previše komplikovanoj, ozbiljnoj operaciji tipa, sad neću da kažem kako se zove ta operacija, na kraju krajeva nebitno, oni imaju svoje kodno ime, taj bezbednostni operativni sistem naše zemlje je na najvišem nivou kod da se radi o najvećoj terorističkoj akciji. Znači, dete je prioritet. Tako je bilo i za Moniku, za Malčanskog berberina. I dete je pronađeno. Tako je, ali kompleksnost ove situacije, granice i opšte načina što se dešava upravo sa građanima u Boru, odnosno Srbima koji su vlaškog porekla i nekih drugim stvarima koje se dešavaju, ima jako
drugačiji kontekst, jer znate sami šta mi mislimo, da li je ovo u pitanju ili ono. Onda sama postavka da su do ove mere stavili da novinari učestvuju ili neki ozbiljni ljudi s ove ili one strane. Nije ovo neki, moram da vam kažem, nije ovo neka granica koja nije viđena do sada. Dakle, kažem vam ponovo, i u slučaju Malčanskog Berbjanina i u slučaju... Dete od dve godine, kaže mi, osim onog čoveka koji je ubio kamenom, sećaš se, ne znam kako se... Sećam se, da. Kad je, osim njega što je ubio ono dete i navodno silovo, ja ne znam ni jedno dete. Da, znamo, znamo. Ja ne znam ni jedno dete od dve godine koje na ovaj način sedam dana, drugo ne vidim poentu. Monika jeste starija, ali vam kažem da granica u kojoj su upućeni novinari, tačnije granice do koje novinarima dozvoljeno da priđu i samoj kući i samom terenu je više puta viđena. Dakle, nije došla sa ovim sistemom, ni sa ovim detetom, niti sada. Ovo je, ja mislim, standardno. Ne mislim da je nešto... Još nisam čuo da kolega može, ne kolega, pardon, da može čovek iz operativnog sistema Srbije da iznese informaciju da kaže to je to. U istragi. Taj koji je to uradio, u ovom slučaju, imao je nameru da da novinarima informaciju u saznanje čitave službe da bi se išlo u tom pravcu. Ja vam to tvrdim odgovorno. Znači, ja ne tvrdim da ta informacija nije tačna i ne tvrdim da to nije tačno. U ovom slučaju dobiti jednu informaciju od visokog oficira na toj poziciji koji će doći i reći da je to tako i tako i da se to i to desilo. Znate šta to znači za istragu? Evo ja vas sad pitam profesionalno, sad pustimo mi. Zamislite da je bilo ko od nas u nečemu i da je neko izneo takvu informaciju za nas. Evo sad smo mi u pitanju, nemojte sad pustite ove osobe. Oni su isto građani Srbije kao što smo i mi. Ajmo da branimo malo integritet građana Srbije. Gde smo mi onda, gde su ovi ljudi, gde je ovo malo dete, gde smo mi svi ovde, ako ja mogu da dođem i da ti donesem informaciju, nešto što radim operativno, gde ne sme, po zakonu, gde sam potpisao, po zakonu da ti da. A onda ti ljudi koji su zloupotrebljeni i tu informaciju proslede, odnosno čitava društvena zajednica je primi, može da ima samo konotaciju i uspešan rad ako je ovaj operativni sistem to zamislio kao tako. A sve mi se čini da ide tim putem, meni lično, profesionalno. Ja profesionalno mislim da naš operativni sistem Srbije, odnosno ti bezbednostni organe, jako dobro znaju kako da draviraju ovu aferu, da će stići do nje. Mislim, ja pričam ono što poznaje te ljude, poznaje kog god hoću. A da ljudi koji sada su to preuzeli sa strane novinarskog sistema im služe u suštini za otvaranje nekih nepoznanica koje ne mogu uopšte da vide i neophodno je da tuču po svim linijama da operativni sistem ovaj... Ali njima nije, samo da ne shvatite... To je neko moje razmišljanje s ove druge strane, da ne bude samo jedna strana. Normalno sve ovo ostalo što vi pričate ima svoju... Da ne shvatite površno. Nisu novinari krivi. Niko od nas ne želi to da kaže. Oni su naterani da vode ovakav tempo, da se tako izrazim. Prvi put je upotrebljen ovaj sistem. Zar nije neminovno stići ovim tempom? Nije, zato što sistem nije objašnjen, nije objašnjeno ljudima kako taj sistem... Objašnjenje, ja mislim da smo ga izvrtili... Jovana, dopuštate da objasnim. Vidite, jedno je objasniti nekome, ajde sad promeni pa kako upali, a drugo je pitati nas koji smo to već videli da radi u nekim sredinama i to radi u tišini. To što ste vi svakog Srbina i svakog dobrog čoveka koji s nama živi obavestili o tragediji. I on je uključen psihološki. Svaki pleme, svaka duša je uključena. To ne znači da treba to da izađe napolje. Vi ste svakog obavestili. Tu je sistem tehnički odličan. Ali onda ide... Zamislite Srbina koji miruje sa tim. Mogu da zamislim. Sad ja znam da je dete... Sačekajte, mogu da zamislim. Ja mogu da zamislim mnogo više stvari kad bih vam rekla neću zbog vas. Recimo, ajde, ako mi dopustite, nemojte to seći. Ja sam sigurna da... Ovi idu uživo. Da ovi oper... Dobro, hvala. Ove operativni sistemi, kako ti kažeš, mi testiramo operativnu memoriju, joj Bože, izvinite, molim vas. Da ovi strukture, da oni znaju 90%, sve već. Ali zašto navode novinare da galame na... Nisu novinari kribi, oni su prosto gur... Kao kad gurnete nekog u ring. Zato što imaju nerešenih enigmi i u obavezi su da ljudi otkriju i pošalju. Ne samo te enigme, imaju oni razne druge enigme koje moraju da pokrivaju ovim događajem. Ajde, recimo da ja vas sad naivno pitam, a šta ćemo s decom na Kosovu? I ta deca su jako, jako u velikoj opasnosti. I to pitanje se postavlja, ali prvi put je iskorišćen sistem. Prvi put je aktivirano nešto, mora da bude medijski mladenje i objasnio. Sistem
Mladen mi objasnio. Čekajte, pustite, Mladene, da vam objasnim ja sad kako to mora da se radi psihološki. Sistem, kao sistem, to vam je najobičnija tehnika. Šta je sad to fascinantno? Dobro. Ali je medijski čekajte, prvi put, mi, mora da bude propraćena. Ne, sistem ne može da tako radi. On je tehnički izvanredan, opet kažem, narod smo Nikole Tesle, svaka čast. Ali, moralo je pisati dole. Ja sam isto dobila koji svi vi idete, Ne javljajte javno sve što saznate samo policiji, samo na taj broj. Ne objavljujte dalje na mrežama. To je moralo da piše uputstvo. To je bezbednostno svest. Tako je. Kao kad imate lek pa imate uputstvo, nemojte uzeti prekomernu dozu. To je izostalo jer je ovo trebalo, pazite, ovaj sistem, kažem, nije ni nov, niti kod nas se prvi put upotrebljava u redu, uspeo je, tehnički je uspeo, ali ovakve se stvari, ovo je šarlatanski pušteno da svako daje svoje hipoteze, pa bili ono, evo i mi sad isto, ja dozvoljavam da i mi sad ovde pričamo, možda i to ne treba. Ali, dobro, sad kad je već gotovo, sad je post festum, sad je otišla stvar. Uhapsili su, što vi kažete, nekoliko dana posle. Gotovo, to je završena priča. Moralo je biti uputstvo kako se psihološki upotrebljava sistem. Tehnički je on istestiran, ovo je pokazna vežba i bila, između ostalog. Između ostalog je ovo i pokazna vežba. Jel? Ne kažem ja da je to bio cilj, ali je to je uzgred je i pokazna vežba. Kako idu psi, kako idu ovi, pa fascinacija, pa mi smo fenomenalno društvo, država je genijalna, država je sva upregnuta. Socijalne centre niko ne dira, ali država je super. Kakve veze rodi... imaju velike veze. Imaju ne, velike se veze. Konkretno sa ovom imaju devojčicom. Velike, Jovana, vi dobro znate moju ne, borbu. Ja znam sve, ali govorimo ajde, konkretno ajde, jednom detetu. Ajde da suzimo, da ne pričamo samo... Sad samo dan. Mi samo plačemo, da bome, ali samo je plač, majke Bože. A u stvari mi ne targetiramo prave krivce, potencijalno prave krivce, jer ja vam opet kažem, ova operacija nije mogla bez velikog novca, bez velike infrastrukture, bez saveznika u policiji, izvini, moram ovo da kažem, bez saveznika u vlastima. Neću reći koje zemlje. Zato je moja intuicija odmah bila makedonski scenario. Jer tamo su isto krili, pa otac, pa panča, pa majka, pa ne znam šta. Ništa, ajmo da vidimo. Ispostavilo se da su strukture uradile. Da vidimo koliko, kako, šta smo naučili od Malčanskog Berberina i o medija i od nestanka Monike. Učili smo da je član vladajuće partije bio, eto, to smo pronalaženja male Monike i svega što su mediji u tom momentu uradili. Jel možeš uopšte da povežeš? A znam, tada si gostovao, isto ovako smo radili, kad se tražila Monika. Bar meni u ovoj situaciji daje nadu da je devojčica živa, jer poslijemo da je i tamo devojčica pronađena živa i zdrava. Mislim, živa je bila sad, da li je zlostavljena, da li nije, to su sad opet bili predmet spekulacije. Ništa tu do kraja nije razrešeno šta se tu dogodilo. Znači, u tom slučaju, jako je bila informacija da je bila zlostavljena, ali je pronađena živa. Sada kada pričamo, samo da ti pojasnimo ovo situaciju na terenu, znači, policija na terenu tačno se zna do koje granice novinari mogu da priđu i pripadnicima policije je najstrože zabranjena bilo kakva komunikacija sa medijima. U tom smislu mediji ništa ne mogu da urade, niti da dobiju bilo kakvu informaciju od samih ljudi na terenu iz policije. Opet da kažem, tu su policajci koji jednostavno ljudi po cijedan sede tamo na licu mesta, da kažem, obezbeđuju to mesto, tu kuću zapravo iz koje je prijavljen nestanak same devojčice, dok naravno istragu vode operativci, inspektori koji nisu uopšte na neposrednoj blizini novinara da bi mogli nešto da otkriju. I sada kada pričamo još o tim detaljima sa samog terena i sa samog curenja informacija, apsolutno sam siguran da postoji mnogo informacija, tu slažem s tobom, da je postoji mnogo informacija koje novinari i javnost ne znaju, a koje se trenutno su, da kažemo, pohranjene negde i čeka se zapravo sama realizacija same te cele istrage. Što se tiče tehničkog dela, kao što kaže gospođa Aleksković, jednostavno i taj prvo aktiviranje sistema pronađime zapravo je još jedno ispitivanje same reakcije, kako se zove, o javnosti tog feedbacka koje se dogodio. Naravno da ne vjerujem da će neko kada objavi negde na mrežama samog ubicu možda, kako se zove, obavestiti, dati mu signal da se možda udalji sa lica mjesta. Naravno da će
će građani odmah pozvati policiju, kao što ovo je verovatno taj čovjek iz Beča to snimio i poslao same policije. Što se tiče tehničkog dela, jednostavno medije su praktično u obavezi, zakonskoj obavezi, da naprave detaljne izveštaje, kao što smo i radili tokom poslednjih dana, odmah po aktivaciji sistema. Portali su bili zakonski obavezni da objave sve informacije koje su stigle iz sistema Amber Alert, sistem zapravo pronađime. I to su držali, ja mislim da čak 72 sata su držali zapravo na naslovnim stranama. Tu su mediji se pokazali kao izuzetno odgovorni i kooperativni. Uradili su sve što je u njihove moći. Znači, kad govorim zapravo o svim medijima, naravno i Kuriru, koji ima najveću snagu u digitalnom izdavaštvu. I to je, znači, što se nas tiče, veliki doprinos koje smo radili ka samoj akciji. Šta smo, Malčanski Berberin, koliko su učestvovali mediji i mreže u toj potrazi? Ista je bila situacija. Da, također, dosta medija je bila na licu mesta. To je jedna specifična situacija. Također, loši vremenski uslovi, jedan nepristupačan teren. Mediji su izveštavali. Međutim, opet imamo čudnu situaciju u cijeloj priči da je to trebalo 7-8 dana i na kraju je devojčica pronađena. Kažemo, čak i jedan bizarna situacija da je ta potraga potrajala predugo, nepredugo što je očekivano. I na kraju je devojčica bila, podsjetimo, u samoj kući Malčanskog Berberina na toj nultoj tački da je zapravo možda trebalo prvo proveriti, pa nekim čudnim okolnostima je opet tu istraga i potraga zapravo završena i devojčica se nađena u kući samog Malčanskog Berberina, kako mu je nadimak bio, se zaboravio kako mu pravo ime bilo. Stoga očekujem da jednostavno sad imamo ovaj trag, lično da austrijska policija da prvi trag zapravo o ovom snimku, ako to nije mala Danka Ilić, da se opet istraga usmeri hitno u drugim smjerovima. Naravno, porodica ima razni kontakt u posljednjih nekoliko dana i kako treba zapravo rekonstruisati sve te kontakte, da proveriti da li je tu majka koristila možda još neki uređaj za komunikaciju i na taj način nastavno nastojati i pokušati da se svaki trag koji se dovodio tokom poslednjih nekoliko dana u oči samog nestanka ispita, proveri. To je ono što nam daje nadu da slučaj može da se reši na pozitivan način. I smeta i meni. Dakle, kažu da veliki je pritisak na roditelje, veliki je pritisak na celu porodicu. Vi i ja smo razgovarali pre ove emisije, babe, dede. Dakle, vi ove dane ne živite, ne dišete, deteta nema. Dakle, to nisu dani, to nije život. To je samo jedna ogromna bol. A s druge strane, je nemoguće da se isključe i da ne prate mreže, da ne prate, da ugase telefone i da sede i da ih čeka da ih obavesti policija. Nemoguće je. Evo vi mi sada recite ponovo, vi ste to uporedili sa jednim periodom koji je davno prošao, kada je sve bilo pod žestokom kontrolom. Da li se sad bar skratio period istrage sa ovim informacijama? Ili smo samo duplirali da mora još više da se radi, da se proveravaju razne budalaštine? Pa ja stičem utisak da se posao uvećao. I da, kao što sam rekao malo pre, da policija sada mora se bavi i sa nekim lažnim tragovima, ajde tako da ih nazovem. Mislim da je neophodno da na porodicu, čitavu porodicu nestalog deteta, da se malo smanji pritisak. Prvo, pa znate kako? Evo, to je, prosti inspektor, evo ja ću da pitam, dakle, ali to je negde odgovor. Date nam informaciju da je nestalo dete i date nam sliku. I očekujete da se ponašamo kao ostatak sveta. A to je da ćutimo, da ne pričamo o tome, da se ne raspitujemo, nego samo ako vidimo nešto, da javimo policiji. Ja Srbe u takvom svetlu ne mogu da zamislim. Dakle, ako si nam dao sliku devojčica od dva deteta, od dve godine, sa cuculom, i rekao ovog deteta nema, pa najprirodnije je da taj sistem tehnički nama eksplodira. Ja ne znam kako drugačije može jedan Srbin da reaguje. Vi kažete 100.000 žena plače. Ne znam da li plače, ali znam da 100.000 žena strašno brine. Mi nismo profil ljudi koji može da primi informaciju, zapamti zelenu jaknicu i javimo ako je vidimo na ulici. Ne, nije problem u profilu. Ali problem je elementarisanju, Jovana. Samo da čujemo. Da. To se drži pod kontrolom, to nema veze sa profilom. Taj sistem je, kao što mu je i zamisao, sistem za obaveštavanje, a ne za uključivanje u istragu. Tako je. Da se ne bave ljudi rekla kazala, razumete? Mislim, to više puta ponavljamo ovde.
da u slučaju kada imate već podatke, imate fotografiju, vidite da istog momenta obaveštavate onoga ko vodi istragu, a ne da kačite to na društvene mreže. Da biste vi dobili, ne znam, toliko lajkova, klikova, ne znam čega, da biste vi ispali šta. Meni je nedoumica, mislim da nisam propratio do kraja, ovaj gospodin koji je u Beču snimio, napravio ovaj snimak, koga je on obavestio posle toga? Da li je... Ne, on je zvanično je MUP saopštio da je on poslao snimak MUP. Da, to je eto vidite, sad i tu imamo raskorak. Evo gospodin Jugoslav, čisto profesionalno, ne, nisu svi profesionalci, nisu svi rođeni da budu policajci. Naše snage bezbednosti ali, su mogli da koriste i vojne taj, sisteme koji su mogli satelite da uključi sasvim druge stvari za pokretanje šta, na granici. Šta sam hteo da i uključit će ih verovatno. Ako je taj gospodin napravio taj snimak, on je tog trenutka trebao da obavesti austrijsku policiju sa saznanjima sa kojima raspolaže. Godinama živi tu. Znači, pa on je jesu obavestio jezik. Samo kasnije. Obavestio je, ali 3 sata jeste, kasnije. Ali znate o čemu se radi? Zbog događanja u Moskvi. Da. Koji su bili preparani. Svuda su pojačane mere. Da. Svuda je aktivna svaka struktura i službi bezbednosti. I vojske, i policije, i službi, i tako dalje. Ja ovako sa strane gledajući mislim da je u neposrednoj blizini tog mesta gde je načinjen taj snimak, možda u roku od 5 minuta mogla stigne neka... Šta stigne, da bi uzeo dete, a ne bi se pomerio od deteta. Razumete? Šta kojima kogoda je vidio dete, patrola, da bi valjda da uzmemo... Od nekih ljudi iz te, znači, tih službi bezbednosti. Upravo to što gospodin Jugoslav kaže. Šta ću ja da... Koju službu imam ne mrda? Imam informaciju, nestalo je dete, nalazim se u neposrednoj blizini, pratit ću ih... Sa distance navodit će te ljude da dođu. Vidite, da sve je napravljeno, zato, sve je napravljeno, nije problem u reakcijama ljudi, mi Srbi ovakva, naravno da tako reagujemo, to nije problem. Tu smo mi nevini kao narod i svi drugi što s nama žive, nije to problem. Problem je u nečemu drugom. Ja sam to primetila, to društvo spektakla, kad je krenulo već sa, recimo, u moje vreme, količnik inteligencije nije smeo javno da se stavlja na mreže. Mislim, bilo gde u javnost. IQ ti je toliki, to ide intramuros, zna se kome ide, deskriptivno veštačimo. Sad, evo ga, ovaj u pošti, ja, moj je 200 IQ, ja ovaj, mi smo Mensa, sve se cifre, znate. To je takvo jedno pojeftinjenje i dezavujsanje nauke. Ali ovde je nešto drugo u pitanju. Ovde je u pitanju, ljudi normalno reaguju, oni su svi emotivno uključeni, svako hoće nešto da kaže, to je razumljivo. Ali... Kad je bila COVID afera, samo jedna informacija protiv skineti se. Pa zar sad nisu mogli da skidaju te loše informacije? Nego su pustili namerno. Ne, centar, pa pušteno je namerno. Centar za COVID je u Zagrebu. Znači, centar, Google-a i jeste, tako dalje, skida, Zagrebu. Pa i ovi nisu nezavisni. Ne mislite, a ovo je naše, kako vam kažem, COVID naše, je bila sve svetska. To isto prave, sve isto, meta, nemojte, znam ja kako da, to pravi. Da, ali kažem, ovo je svetsko pitanje da, bilo jeste, COVID. Jeste, svetsko pitanje je... A sada oni, već kad nije oče... tražena reč čekajte, ime deteta. Kad hoće da cenzurišu informacije koje im ne odgovaraju, cenzurišu. Kada neće, onda puštaju da se igraju gladijatorske igre. Ja sam ovo htela da kažem, zato što znam o čemu govorim i neću reći preko neke crte, ne brinite. Ona se smeje, da, pa bili ste saučesnik raznih patnji. Dakle, pušteno je namerno da bruji cela Srbija dok se nešto drugo radi u ovoj Srbiji. Ja stojim iza ovog i potpisujem. To ne umanjuje tragediju. Ali ovo je istovremeno poslužilo kao diverzija za još 5-6 stvari. Šta god da se dešavalo, prvi put je upotrebljen sistem. Znači, nije smelo tako. I naravno da je zauzeo, da je preuzeo svu pažnju. Samim tim što je prvi Mladen Jireković, sledeći put će opasti. A to jeste tragedija. Pa ne sme da opadne. Tako mora da bude. Ne sme da opadne, nego mora da bude. Prosto je prvi put. On mora biti kontrolisan, a ne da sad kažete, sad smo se izduvali, sad će da opadne. To su gluposti. Da sistem kao sistem, šta god otvorite, uradite, on vredi nečemu. I svaka informacija tu gde jeste. Mogu samo da uključimo gledalaca koji čeka, pa zapamtite gde ste stali, tu ćemo nastaviti. Halo, dobar dan. Što je Bill Gatesova priča, kao da je to pravilo mi. Izvolite, u programu ste. Zoran Ivanković, zovem iz Pariza. Iz Pariza, idite. Samo
da se uključim u emisiju, da prvo da pozdravim sve goste u studiju, naravno što vas, šteta što niste na nekoj nacionalnoj frekvenciji, ali srećom ovaj internet, pa možemo da vas pratimo. Pre 36 godina meni se desila identična situacija, znači 90% identična situacija. Nestalo vam je dete? Svi koji okrivljuju majku treba da povedu računa o tome da, da majka verovatno nije kriva. Znači, ja sam jedan otac koji tada imao dvoje dece, hvala Bogu, sada imam troje koji su već veliki. Tada sam imao dvoje dece, identična je situacija, ušao sam u kuću da dam vode starijem detetu i manje dete se od 3 godine izgubilo. Mali grad, gradska sredina, male kuće ograđene. Ograđeno dvorište, znači neverovatno je bilo kako se izgubio. Mali prolaz jedini iza kuće je bio prema komšiji. Da je on prošao, to smo naknadno utvrdili. Međutim, meni nije palo na pamet da ja tu gledam. Prvo sam tražio tu po dvorištu, u kući, u nekim šupama, dok mi nije palo na pamet. Širio krug potrage, tako i on izmicao. Ulica koja me otišla je nizbrdo, normalno da je dete linijom lakšeg otpora trčalo onako nizbrdo. Sve se, hvala Bogu, završilo za jedno sat i po vremena kada je prva majka koja je vidjela dete na ulici, uhvatila ga za ruku, dovela kući i javila policiji. Naravno, ja sam odmah javio policiji i sve se srećom završilo za sat i po vremena bez ikakvih problema. Zašto sam ovo ispričao? Ako tu priču preselimo u današnje vreme, znači da se meni to desilo danas, šta bi se desilo? Prvo bi se pojavila dete. Neka socijalna organizacija koja bi htjela da mi oduzme dete zato što sam nesavestan roditelj. Jeste. Nakon toga bi neka policija pokrenula neku istragu. Majka koja je uhvatila to dete za ruku, plašila bi se da ću ja da podnesem krivičnu prijavu protiv nje zbog otmice deteta. Znači, potpuno smo izokrenuli sistem vrednosti. Potpuno treba da se vratimo na neka fabrička podešavanja od pre 35-40 godina, da unesemo malo empatije u ovo naše društvo i da možemo da funkcionišemo normalno. Pustimo mi Evropu i njihove zakone. Ja živim ovdje u Parizu već nekih 15-20 godina. I znam kakvi su ti njihovi zakoni, znam iz gospodu koje su u Francuskoj. Pustimo mi njih i njihove zakone, vratimo se našim vrednostima i onome. To su rekli i onome, mladeni inspektor. Na čemu smo mi odrasli. Rekli ste nešto što je rekao i Mladen i što je rekao i inspektor. Dakle, i u ovim situacijama treba stvarno da se vratimo sebi, ali opet s druge strane treba da iskoristimo samo tu tehnologiju i te mogućnosti koje su nam date na onaj način koji nama prija i koji nama leži. A ja ću da ponovim sada i Jugoslavu jer sam ga tu prekinula. Dakle, ja sam rekla ne možeš Srbinu da pokažeš sliku. Evo ti slika, nestala devojčica, ima zelenu jaknu i zove se Danka, a ti ako vidiš nešto javi, ali ako ne vidiš, nemoj time da se bavi, nemoj pričaš o tom. Čovek koji je poslao snimak, čak i da je mlađi čovek, on bi morao da priđe tom detetu i da bude prisutan tu dok ne dođe policija. Kako? Da. Pa pričam sama činjenica, pošto su dve devojke, kako on kaže, ono nebitno na kraju krajeva, a ne da gledam komentare satima na televiziji. Ono vreme dok su oni gledali komentare, dok je bilo snimano, ja sam imao prilike da pozovem, ja da sam znao, ja bih pozvao čoveka iz Beča koji bi otišao na to mesto da sam znao gde. Imao sam vremena da pošaljem čoveka, o tome ja pričam. Ne pričam ja ovde o ovom sistemu. To je jedna stvar. A druga stvar, na našim granicama, ko što su naše sve snage NATO-a su sad, pogotovo u Rumuniji. Jer imamo satelite, imamo šta. Mi sad ne znamo kako to funkcioniš, ali tako? Čitav život sam s time funkcionisao. Šta sad ne možemo da uključimo bezbednostne snage koje su nam potrebne da bi znali na terenu šta... Ko se kreto vozilima, nisam rekao da vide dete, sada ne bude to da ja pričam. Ali kad su sa Kosova izvozili nebitno odakle, cija avionom, onda nisu uključili. I zato i tvrdim da naše bezbednostne snage, odnosno naši sistemi danas, sve ovo što dozvoljavaju da se dešava kod nas, uzimajući ovaj sistem koji su stavili na mesto na koji su stavili da vi tako delujete, između ostalog i neka vežba, način kako će to funkcionisati, ali su ga inkorporirali u sve ovo što se nama sada dešava. I mislim da oni dobrim delom znaju ovu čitavu priču i kako je završena i gde je završena. Naravno, ja i na koji način će se završiti. Ali u slučaju da ovo ostane neotkriveno. Ja mislim da je završeno već. A da 20 ljudi, ozbiljnih, ne mislim na nas, mi smo mali, nego pričamo o nekim mnogo ozbiljnim ljudima, daju konotaciju i direktno ukazuju prstom na događaje kako se desili, onda je to ozbiljna manipulacija, ovo što priča Mile. Jeste. Ja pričam, ako
se ovo reši ovako kako je... Dobro. Šta je trebalo da se desi na dan nestanka, devojčice? Ali vas molim da uzmete u obzir i ovo što je javio ovaj čovjek iz Francuske. Dakle, da se meni to desilo i da sam u prvih 5 ili 10 minuta pozvala policiju i javila, ja sam okrenula detetu od 2 godine leđa. Pa sam ga ostavila u dvorištu, ušla u kuću. Pa sam, ja bi čekala sledeće da dođe neko da mi odozme to dete, jer sam ja nemarna majka, kako si ga ostavila, to je van. Ne funkcioniš uopšte tako, prvo bi morali da dođu ljudi s vama da razgovaraju. Sjeti Jelene Marjanović. A to je ovo što je inspektor rekao. Ne, stani, ajde sjeti na nje. On je rekao da je više ljudi ušlo u teren. Radilo se u direktnom ubistvu i on kaže nestala mi supruga. Ajde, pusti mu sad ostalo. Evo, uzmemo nešto što je bitno. I šta se desilo? Radilo se o poznatoj osobi. Pustite vi sad dete, pustite ovo. Pa viš da ni to ništa ne. Hoću da vam navedem još 20 primjera. A da. Ali svuda je uplet... Još to 20 primjera, ali ne ovde. Imam ja i u Francuskoj gde mi se to desilo. Mislite vi da se desilo samo kod nas. Imam u Francuskoj, imam u Belgiji, ne znam da li se vi sećate, 92. godine imaju oteta deca, sad ne mogu da se setim kako se zove afera, gdje su krali... Radio sam na tu aferu. Radili smo na aferi i ukradeno je 12 dece sa pedofilijom i s njim tim što je bilo umešano. Mi smo radili, oni su bili zakriveni u zgradi. Žandari su ih pokrivali. Samo da objasnim to sada. Evo, baš dobra ova... Žandari su ih pokrivali. Ova asocijacija je dobra. Znači, nema tu, novinari imaju svoju ulogu i ja sam za njih. I sistem ima svoju ulogu. Ali isto tako ima i može da bude i ozbiljna manipulacija. Jeste, manipulacija. U stvari, teo je da treba objasniti ljudima da postoje dva kada je u pitanju zločin prema deci. Ja o tome sve vreme i pišem. Tu postojete, imate dva modela, imate recimo dve kategorije, ajde tako kažemo. Imate otimanje, evo vi ste dobro rekli, ja sam da uzela kao parafra, odnosno kao model, malčanski berberin, to je taj psihopata iz šume, iz mraka, pojedinac, mada on nije bio pojedinac, vezan je bio baš za neke strukture, ali dobro, to o tom potom, nije to sad važno. Znači, to je taj mračni psihopata iz noći, koji je bolestan i siluje dete, ne daj Bože, i nešto je tako. A s druge strane, imate vlasti koje su upletene u zločine nad decom. Zato si dobro imao asocijaciju na tu belgijsku aferu. Gde je ministar kulture, neću reći koje zemlje, bio uključen. Gde je belgijska kraljevska kuća bila uključena. A zašto mi to znamo? Zato što je tamo sve to otvoreno, ali kad je otvoreno? Kad su pohapšeni. Kad je kasno. Ne, kad su pohapšeni. Ne pre toga. Oni su jednostavno imali, i to je, evo, mog Iva koji tu sedi, jadan uvek me prati. I to druge ljudi se ubilo u zatvoru, što je organizovalo to. Jeste, jer mu je otac baš sudio takve ljude, bio je, kažem, sudija i predsednik suda za decu. Onda su oni otkrili šta oni rade sa decom. I on je rekao, to moram da ponovim po hiljati put, vi ste to možda i čuli od mene ranije. On je rekao, ja odmah idem puta, ima novca. Koji je novac dat za to dete? Kad imate hopscotch adoption, s kojom je naša vlada, ja u knjizi opisujem, potpisala ugovor 2014. Tu se za dete da oko 20-30 hiljada evra. Ajde recimo da verujemo da to ide dobrim ljudima u svet. To je takozvano usvajanje što vlada u Srbiji, neću reći srpska vlada, vlada u Srbiji potpisuje sa hopscotch adoption koju tuži država Jermenija na zlu je Rusije i Rumunije. Ta agencija koja je neka Robin Sizemore, dolazila je ovde u Beogradu socijalne centre. Ta Robin Sizemore, ona je za 5 godina zaradila neke silne milijarde. To su sve Jermeni otkrili. Vidite, tu je 20-30 hiljada evra, tako piše na njihovom sajtu. Ta takozvana primopredaja naše dece stranim dobrim ljudima. U redu, možda su to i dobri ljudi. Ali kaže njegov otac sudija, a kad je bilo 50 hiljada, kad je bilo 100 hiljada, on dođe do cifre, kad je bilo 200-300, ja sam znao gde deca idu. E onda su bile vlasti upletene. Belgijske, u Francuskoj taj kriminal ne postoji, ali postoje kriminalci koji su via zemlje radili. Ne postoji. Oni hapse brzo. U Francuskoj ne postoji. Ne, oni hapse brzo. Postoji, ali ne na taj način. Postoji, ali nije na nivou države. U Belgiji je bio na nivou države, u Americi su to ogromne strukture radile, boga mi u Italiji i u nekim drugim zemljama, Skandinaviju, da ne pominjam, oni su na zlom glasu, jadna ta Norveška, gde se ljudi isto bore, ali su na užasnom. Jer sud u Strasburu 2018. godine osuđuje Norvešku zbog tog tipa otimanja dece. Za Norvešku znamo, da. E sad, ali oni to rade u siromašnim zemljama, ne rade oni to sad više, oni to rade na Balkanu. E sad, što sam htela da kažem? Kad oni rade otimanje dece na Balkanu, to ne rade bez poznavanja određenih struktura u Srbiji.
i neću vam da vam emisija ne ide u pogrešnom pravcu, ali ja sam se s jednom takvom sudila koja je bila njihov, a da kažemo, edukator kako se to radi, kako se otimaju ta deca. Evo, još je živa, ja sam pobedila na sudu, hvala Gospodu Bogu. Još je ona tu, još ona radi, još je ona u vezi sa vlastima. I sad što sam htjela da kažem? Kad kažu, vi niste išli pravim putima, prvi pravi put je koliko je para u igri. Tu otkrivate odmah gde je dete. Jasno. Moramo da završavamo ovu emisiju. Ova emisija i nije imala za cilj ni da informiše. Jeste Mladen bio tu, ni da informiše, se desilo nešto novo, nešto spektakularno, ali mislim da smo na savršen način i sa terena, i iz iskustva, i iz straha, intuicije i iz međunarodnog iskustva uspeli da zaokružimo kako je na nas delovala primjena sistema pronađime i da li ima efekta u konkretnom slučaju male Danke. Dakle, ako ste išta razumeli, čitajte između redova, povedite računa o izveštajima, koliko ima ili nema emocije, o izveštaju novinara sa terena, koji taksativno nabrajaju šta se sve dešava, a pre svega razmislite da li je moguće da mi kao narod prihvatimo fotografiju deteta od 2, 5, 15, nije bitno koliko godina, sa imenom, prezimenom i opisom, a da ne uđemo u to dalje od onoga, ako vidiš nešto, javi policiji. Ja se nadam da će na vas uticati čovjek koji se javio iz Francuske i poručio nam da je samo dovoljno da se vratimo sebi. Ali zaista, da zaista se vratimo sebi pristojnosti, vi ste to nazvali bezbednostna kultura. Izvinite, hvala vam. Iskrenosti. Iskrenosti. Jovana, istini, iskrenosti. Ništa to ne znači sam sebi. Mi smo, ovaj sistem je u istrazi omanuo, a u psihologiji ljudskih duša je uspeo. Ali gledali ste ni pet, ni šest. Ja se izvinjavam kolegama, malo smo probili. Gledali ste ni pet, ni šest. Hvala vam na gostovanje i na pažnje. Hvala vam. Izvini. Malo smo...